Ti meni čaj zdravo. Ja mu ti nabio stomak. Ima dvoje dete. Objašnjenje. Ali ih ne nosi u stomaku, je? Ne znam ko je odvalio. Ne. Kad dobiš dvoje dece, to nekako automatski dođe. Ili vreme je za... Ne, s prvim dođe, znaš. A nisi s prvim čovjekom. To je bilo. Ne volim da pravim piće, koliko si popili, za to si Dok su mlada deca, su bebe i to, onda baš smrša, jel? Podušnjavci i to. A onda posle kad prestane cela frka, onda kreneš da i da ne izlazi nigde i da spava. Muve. Ja ostalo. Aj spirite malo to da se slegne psem. Ko nije ovdje? Nađi mi više, pa ne To ga sluša kucne. Daj mu kišobran, pa nek bude ko ono u crtenim filmu. Kako ga spovi scene. Ovo ima veliki moment, veliki kišobran. Nismo rekli da vas javno. Dugo mu treba. Šta, pivo? Ali ima... To ćemo... Ja sviđam ovi u recimo interesu. Nije što ja volim, ali... Opet smo trpeš ljudi. Nije svi. Ajde, ne. Bojan, kada čovjek vidi, rekao bi da radiš za KGB. Znaš onog nesretnika što je ruski agent? Otkud znaš da ne radim? Nisam ja to isključio kao mogućnost. Ozbiljno. Oni su imali... On je rekao možda. Iste ovakve kineske kišobrane sneze. Ajde ispredite sve što ima, da vidimo da će neko da ubije. Imali otrovna strelica, previše instant, nemaš kada pobjegneš. Ali dobra je fora sa plutonijumom, znači ono kao dugme ovde, ovde još jedno. I ono kao dođe, ja se izvinjam, a puku te radioaktivni plutonijum, krećeš da se raspadaš, u fazonu, još 6 sati i bit ću zombi, jes. Šta su radili onom ukrajinsku? Ne, njega su trovali hemijski, nije bila radijacija, ali onaj što je ležao u Londonu u bolnici... To je bio plutonijum, da. Ista fora, i toga je Bugari neki sjebo dobro. Neko ko je verovo... To je bila priča. A ne, nismo mi. Nismo. Plutonijum mogu dve zemlje. Ne, plutonijum šta, možeš u Vinči da ga stvoriš, s malo reaktor da se igra i... Da, treba malo više. Treba malo više, nije to baš tako. Černobili, Kozlodu i prilike ništa drugo. Pa ne, mi s ovim reaktorom koji smo imali u Vinči, mi mogu se napraviti to da... Mogli smo šta god da iđe. To što smo mi učili na policijskim naukama, bila je fora... Ne,